Pa ko si ti? Pa nije bitno. Ja sam se zaljubio u Almu, majke. Ali ja znam da će ti skinuti masku kad tad. Šta misliš sad? Pa ja bih volio da skineš masku jer stvarno mislim da si prelepa i da ti je vreme da skineš masku. Sad ne znam iz kog razloga ne skidaš, ali mislim da si bomba. Pa ne znam, nekako, mislim da ću pokvariti onda ovaj fazon koji pravim već 3 godine. Nećeš pokvariti fazon, nego će imati jaču podršku. Pa vjerovatno to da. A ti si 3 godine ovdje, ženo. Pa da, sad će se, 3. godina nastala. I nikad nisi skinula masku. Nikad. Ne, ti bi skinula, nego te niko nije otkrio. Šta ti misliš da ću ja skinuti masku sad kao neko mat 3 godine? Pa ja sam skinuo kad me bivša draga rekla ko sam, šta sam. Ja se nadam da mene nikad. Je neko pogodio ko je? Ko si? Nikad. Nikad niko. Sjećam se imao sam Spider-Man, masku nisam. Evo, tu je maska moja. Da si izbušio ruku na ustima. Čekaj, stani. Pa kad ti možeš pod maskom, mogu i ja. Sjećam se, napravio si te rupe. Da je tad sam mogu da završiti u bolnici, čovječe. Što? Krv iz usta mi išlo, čovječe. Od čega? Pa gušio se čovječ pod maskom. Pa mogu misli kako je bilo, čovječe, i oči, i usta, i nos, sve pokriveno. Pa dobro, čovječe, da ti šta je ovo? A mi je žao što se me skinuo, brate. A mene nagovaraš da skinem. Vidim ja pod maskom, vidim. Ali Što si slabije. je žao? Fali mi ova maska, brate, boga mi.